ekskluzivno samo za Hype TV došli smo u Sarajevo kako bismo proverili šta Čaršija misli o Dejanu. Dejan, jel si spreman? Spreman sam ja, ne znam da li su oni. Mislim da jesu, malo pre kada smo radili intervju, svi su te saletali. Jesu, a znaš ono kad treba da se pojavi neko, nema nikoga. Idemo da vidimo, ajde. Da vidimo. A onda smo upitali Sarajlije kakvo je njihovo mišljenje o Dejanu i da li ga podržavaju, kao i šta smatraju njegovom najvećom vrlinom. Pratite Dejana i recite mi koliko ga podržavate i njegova jedna vrlina. Ma ja sam samo ono kroz par puta pratio to, ono, jeste učestvovao u reality show to, ali ne, nisam pratio, ali ovako ko momka vidio sam na Facebooku da je kako bio... Kako vaše mišljenje o njegovu? Pa, moje mišljenje o Dejanu je... Sad kad kaže, trka. Sve, mislim, da je Allahu dragom. Iskrenost. Lijep osmih, dobra duša. A što mislite o Dejanu generalno? Sve najbolje. Ko je Dejanova najveća vrlina? Pa, da vam kažem, to je Božji dar. Svakom čovjeku je Allah dao. I kaže da je slijep pored očiju, da je gluh pored ušiju. A njemu je Allah dao da spozna ovaj prolazni svijet. I on to najbolje zna. Evo sada stojite pored Dejana, pa tamo možete i da kažete iskreno, koja je Dejanova najveća vrlina? Najveća vrlina, iskrenost, zato je pobjedio što je iskren. Ja mislim da je to najveća vrlina. A najveća mana? Pa mana... Jes, mogla mi, to mi je kazna, brate. Pa ne znam za manu, ne znam ga baš toliko, a onako ono kako sam vidjela, onaj... Kako on se čini? Puno je prašto. Eto, to ja smatram njegovom manom. Moje mišljenje je sve najbolje. Koja je njegova, po vama, najveća vrlina? Vrlina? Pa ne znam, ja mislim da je to što on ima nešto svoje. Nije kao svi ostali što su bili, ono što smo mi gledali. Dejan je bio oduševljen reakcijama Sarajlija, koji o njemu imaju sjajno mišljenje i smatraju da je njegova iskrenost i dobrota nešto što ga čini posebnim. Ko Sarajevo, grad koji ima dušu, prihvatio svakog, prihvatio mene kao Dejana. Kako ste te prihvatili? Prihvatili su me kao Dejana iz Srbije, a prihvatili su me sad kao ono Zijada, znaš, kad su mi dali ime. Tako da Sarajevo prihvati sve. Dođite. Ali rekao si da se ne zoveš Zijad, je li tako? Ne zovem se Zijad, ali kao kada sam prešao prilikom prelaska na Islam, ljudi su mi dali sami ime tamo po internetu, dali su mi Zijad, pa sam ja auto nazvao Zijadomobil. Tako da, šta da ti kažem, jako je lepo ovde i stvarno ljudi uvek kad dođem ovde oduševim se ljudima. Zaista moram da potvrdim, svi te vole, svi ti prilaze, svi žele da se slikaju sa tobom, jel ti to prija? Da, prija mi što je to uvek nekako mešavine, nije ono kao standard deca samo neka ili ono, nego baš ono varira godište. Tako da mi to nekako jako drago. Ta publika meni generalno treba, to je najbolja publika, moja publika. Tako je, Dejan. Kako si zadovoljan, zapravo da li već kreću pripreme polako i šta još možemo da, šta možemo da očekujemo, šta možeš da nam otkriješ? E, zadovoljan, prezadovoljan sam, ne, imam toliku tenziju, imam ono, mozak me boli koliko razmišljam o tome, hoću da sve bude tip top, mislim ne tip top, hoću da to sve bude nekako kako sam ja nekako zamislio u malom mozgu, tako da volio bi da to nekako... Imam osjećaj da će to biti nešto baš dobro i veliko, samo treba onako ono da mi se osmehne sreća, znam da ništa ne može biti ono na početku previše i ne dajem sebi puno ono kao ja sam Dejan, mene ljudi gotive, sad će to da bude bum, nekako ono idemo od minimalnog pa ću da težim vremenom da bude sve najbolje, ali stvarno ću se truditi da to izgrmi. A si video ranije sebe u toj ulozi? Pa mogu sam da se vidim, ali evo na primjer mogu da se vidim da sam znao za ovakvu televiziju i kako uopšte funkcioniše kada sam ušao unutra u televiziju, vidim Srž i vidim vas, kolege i vidim sve kako funkcioniše, to mi se jako sviđa, nekako ne volim da radim na silu i po šablonu, znaš, ja nisam taj lik, ono, preću da nemam leba da jedem nego da moram da radim zato što mi neko kaže, sad ćeš, znaš, nisam taj lik, ali nekako ovde sloboda govora i sloboda izražavanja i sloboda komunikacije mi odgovara, tako da to mi je drago, znaš ono, kad imaš priliku da se konsultuješ, da iznoseš svoje mišljenje, to je jako bitno tamo gde radiš, zato što nekako osjećaš se da si mnogo više dobrodošao. Tako da mi je to jako bitno.